Dragi gledalci i slušalci Radin Ronin podcasta, nova epizoda, izuzetno mi je zadovoljstvo da vam danas predstavim u našem studiju našeg gosta, profesora doktora Velimira Abramovića, profesora filozofije, što mene posebno raduje jer gajim veoma veliku ljubav prema filozofiji i bit će mi ogromna čast da razgovaram sa vama, doktore profesore. Abramović. Čast je moja, dragi prijatelju, hvala na pozivu i da znate, moj stav je sledeći. Filozof možda bude bilo ko bez ikakve škole, ali mora da ima ideju. A za profesora filozofije tu mora klupa da se zagreje, nažalost. Dobre. Tako da ja u stvari nastojim da osim što sam profesor filozofije, budem i filozof. Razgovarat ćemo o raznoraznim temama. Pripremio sam se, naravno gledao sam mnogo vaših intervjua, čitao sam mnogo vaših tekstova. Imate izuzetno zanimljive i može se reći neobične stavove o raznoraznim pitanjima. Voleo bih, ako nemate ništa protiv, da krenemo sa temom medija. Pogotovo mainstream medija. Zašto? Pre nekih 2-3 sata sam pročitao na internetu naslov na onom sajtu B92, kaže Rusi raketirali New York. I sad vi morate da uđete unutra da vidite da se radi zapravo o jednom selu u istočnoj Ukrajini koje se zove, možemo i New York. Pre nekih, da, zanimljivo kako to sad sve danas funkcioniše. Druga zanimljiva stvar je... To je tačna vest koja vas slaže. Tačno. To je odlično. A druga zanimljiva je stvar, kaže, pre 2-3 nedelje smo imali informaciju čak iz Pentagona i objavljena je danima, je u stvari objavljivana na svim američkim mainstream medijima i svetskim mainstream medijima, da su se pojavili neidentifikovani leteći objekti koje su oni oborili jer su predstavljali opasnost za civilno stanovništvo, kako oni znaju. Šta je sada tu interesantno? Interesantno je da niko praktički okom nije trepnuo što se te informacije tiče. A zamislite da smo na mainstream medijima pre 20, 30 ili 40 godina dobili takvu informaciju, to bi izazvalo ogromnu paniku. Da li to znači da zapravo mainstream mediji potpuno gube značaj i uticaj na modernog čoveka? Pa da, čovek veruje više sebi nego što veruje državi. A država drži mainstream medije, jer je država u stvari jedan prežive oblik organizacije ljudskog društva na planeti Zemlji. On je prespor. Mediji su brzi, a sve državne institucije imaju daleko sporije reakcije. Prema tome gube značaj, odnosno lagano odumiru, da kažem, rastvaraju se u stvari u internetu državne funkcije. I taj proces je otišao toliko daleko da je porasla kolektivna svest koja sada selekcionira informacije na osnovu onoga što je već u memorijskom sadržaju, verujući više sebi nego državi, odnosno mainstream medijima, odnosno bilo kakvoj informaciji koju ne može da procesira lično i da je negde u skladišti kao tačnu, što znači da u stvari postajemo jedno društvo pojedinaca, znači nema više kolektiva, nego u stvari individuumi počinju da misle kritički samostalno, a to je suprotno od onog što su rekli da će se desiti na internetu. Da će to biti gleichschaltovanje, kako bi rekli Nemci. Znači sve jedna uravnilovka teška, da će svi misliti isto, da ćemo moći da varamo milijarde. Potpuno suprotno, jer je dostiglo to jedan prag osetljivosti, ceo taj informatički šum. I sad čovek kaže, ma nećeš ti meni da pričaš šta je ovde, onde, ja znam šta je. Tako da, jednostavno se ljudi sada, to je bypass jedan, uključuju individualno na jednu etarski, rečeno, Akaša hroniku, u stvari na kosmičku memoriju i počinju da vrše spontanu individuaciju, dakle da se samo razvijaju u smislu shvatanja i spoznaje. Dakle, sve ono čime su pretili pred transhumanisti, on je vezano direktno za transhumanizam, nego za rastvaranje umetnosti u medijima, kao što je govorio i Walter Benjamin, pre svega pre njih je govorio i Hegel, o tome da će biti smrt umetnosti, jer u stvari je umetnost oblik vraćanja čoveka apsolutnom duhu kada sve postaje potpuno isto i kada nema razlike između umetnosti, nauke, filozofije,
i recimo sporta, da je to sve, da je to sve jedna, jedna ista masa informacija koje čine jedan haos u kome više ništa nema vrednost. Znači, ništa više ne odskače kao viša spoznaja, nego je sve jedno. E, to se sve suprotno se desilo od toga što su predviđali. Znači, još od 19. veka, pa ne znam, Baudrillard, recimo, da će biti simulakrum, znači da će mediji da stvore metaverzum, znači potpuno jednu stvarnost u kojoj mi nećemo praktično moći da razlikujemo ono što je stvarno od onog što je nestvarno. Međutim, umjesto toga individualna svest porasla i sad imamo masu individua koju vi ne možete ubediti više ni u šta. Evo ja gledam recimo političke pokrete. Dakle, političarima posla Assangea. Ne veruje više niko ništa. Da kažu da pada sneg, ljudi će da proveravaju i reće sigurno pada kiša umjesto snega ili je sunce. Zašto? Zato što su otkrili taj duplicitet informisanja. Jedno se govori, drugo se misli. I to je bio kraj verovanja čitavom jednom segmentu društva koje je vladalo ovde milenijumima. Milenijumima su političari, ajde da kažem, carevi i knezovi, razni oblici političkih moći bili glavni koji su određivali način života. To se sve srušilo upravo medijski za praktično mesec, dva dana kad su ljudi počeli da gube bilo kakvu poverenje, odnosno pa čak i veru u to da bavljenje s politikom nije ništa drugo nego sposobnost da se laže direktno u kameru bez treptanja. Onako samo. Što se tiče individualnosti, vama je sigurno poznata američka književnica ruskog porekla Ayn Rand, koja je imala sredinom prošlog veka tu, prosto da kažemo, neku filozofiju u svojim delima, da čovek zapravo treba da teži svojoj individualnosti, da radi na njoj. Smatra se da je njeno kapitalno delo Atlas Shrugged, ili Posrnuli Atlas, na neki način omaž Nikoli Tesli, kao što je njena knjiga veličanstveni omaž čuvenom arhitekti Frank Lloyd Wrightu. Međutim, ona je bila poslednjih decenija i tekako kritikovana zbog tog pogleda na svet, jer smo mi imali svo vreme u društvu tu težnju da sve treba da bude globalno povezano i da se zapravo gubitkom te individualnosti i individualnih sloboda ide u pravcu napretka. Međutim, ispostavlja se da to baš i nije tako. To i nije tako. Pa ona je u stvari insistirala na tome da postoji individualitet ljudske duše i da američki pragmatizam, liberalno tržište, zatim ideja hrišćanskog protestantizma po kome zlo jeste deo ljudske prirode, da to sve zajedno pada pred činjenicom da je duša nešto što je neponovljivo i što je krajnje unikatno. Dakle, vi imate svoju dušu, ja imam svoju. I nema govora o tome da se to može preklopiti, iako u smislu komunikacije, ako smo istovremeni, ili ako živimo isto vreme, naravno da govorimo istim jezikom, da iste činjenice poznajemo, međutim, već sintetisanje istih činjenica je individualno. Ja čujem nešto, ali na drugi način ja to povezujem. I zapravo, ni ovu čašu na stolu vi i ja ne vidimo na isti način. Zašto? Zato što on ima beskonačan broj uglova. Znači, koji god čovek sada da dođe, zato što ja nisam prostorno-vremenski u vašoj poziciji, ja ne mogu da vidim čak, eto, čisto geometrijski, niz istog ugla jedan predmet. Što znači da su sve pozicije u svetu unikatne i u stvari. Kada bi bilo moguće da vi sve duše ujednačite u reakciji, to bi značilo da sve duše imaju isto, pošto su to vremensko-prostorne formacije, isto vreme, isti prostor, i vi biste stvorili u stvari ono što zovu istočnjaci anima mundi, ili duša sveta, odnosno individualne duše ne bi više postojale. Ali, beskonačno se u sebi raslojava u delove, svaki od tih delova ima svoje interno vreme i ta interna vremena, iako ima istu fazu, pošto postoji večna sadašnjost. Znači, sve što se emituje, emituje se u stvari iz nulte faze, sve što je istovremeno.
ali onda deo u odnosu na drugi deo ima interno vreme pomereno i na taj način nije sinhrono. I pošto, ali postoji fraktalni sinhronicitet simultanih objekata. Znači, mi smo sad istovremeni, znači, delimično smo mi sinhroni, ali nismo u potpunosti sinhroni, jer se onda ne bismo razlikovali, onda bi sve palo ujedno, sve ovo što vidimo, a to nije slučaj. Drugim rečima, ona je u stvari, ali ne iz filozofskih razloga, nego iz umetničkih razloga, prepoznala jednu duboku istinu koja i s jedne strane ona površno govoreći jako prija anglosaksonskom poimanju toga da čovjek ima slobodnu volju, da je individualan, ajde, da ne pominjemo Alistera Crowleya, da kažem koji je ekstrem u tom smislu, ali u suštini oni nisu prihvatili tu ideju ruske duše. Vidite, recimo, razlika između toga što Rusi imaju kao, na primjer, segment književnosti ili segment umetnosti uopšte, dakle, govorimo o muzici, govorimo o baletu, govorim u kraju krajeva i o slikarstvu, ali pre svega o mističnom aspektu ruske umetnosti. Oni imaju mističnu umetnost, Zapad nema mističnu umetnost i to je kraj priče. To je takva jedna duboka razlika. A da biste vi bili mistik, vi morate da živite na dva nivoa egzistencije. Znači, da živite u univerzalnoj duševnoj stvarnosti koja važi za celokupnu vasionu, jer u stvari vasiona je jedno veliko biće, kao što to je Tesla tvrdio, kaže, zemlja je isto živo biće. A šta su nervni putevi zemlje? Pa kaže, veza između ionosfere i zemlje, to su ove munje. Munje kaže, pa isto ta struja, to stvarno tačno. Ta plazma, u stvari, jonska plazma takođe ide i kroz naše nerve. Tako da i zemlja na isti način reaguje na koji reaguje čovekov nervni sistem. To je njemu bilo potpuno jasno, ali ljudi nemaju tu svest i zato misle da ne postoji kosmička retorzija u odnosu na njihove pogrešne akcije. E, to je velika, velika greška. Ali, ono što je možda tu najvažnije, jeste da postoje u stvari tri nivoa egzistencije. Jedan je nivo beskonačnosti. I nivo beskonačnosti, sad po mojoj teoriji govorim sasvim ličnu jednu filozofiju, postoji nešto što zovemo kontinuitet ili neprekidnost, znači princip kontinuiteta, i to je u suštini kosmička svest. Taj princip kontinuiteta stvara kontinuum, znači kontinuitet je jedan duhovni princip, čista svest, a onda imamo kontinuum koji je večna sadašnjost, koje je stalno sadašnje vreme, koje je očigledno beskonačno jer je uvek isto. Znači, beskonačnost ne može da se kreće, stalno je sadašnji trenutak, 1, 1, 2, znači, u stvari, mi smo uronjeni principom univerzalne svesti, preko naše individualne svesti, koja je, međutim, vezana za delove i zato ona ima utisak kretanja. Naša individualna svest vrši jednu, u stvari, logičku grešku koja se zove ekstrapolacija. Mi kad posmatramo promene prostora, mase i energije, mi kažemo da se menja vreme. Međutim, to nije tačno. Vreme je uvek jedno isto, uvek je sadašnje vreme i što bi Heraklit rekao, kaže, ulazim uvek u istu reku. Pa to je tačno da ti ulazi u drugu reku. Kaže, ulazim uvek u drugačiju reku. To je tačno da ti ulaziš uvek u drugačiju reku, ali ulaziš uvek u isto vreme, u sada. Ne možeš da uđeš u reku i od juče i u reku od sutra. I znači, u stvari, da i horizontalno i vertikalno je sadašnjost svuda. Drugim rečima, vreme je tačka, u stvari, jer to je geometrijski model sadašnjosti. I sukob, ja bih rekao, između zapada i istoka, koji je danas vrlo, vrlo aktuelan, jeste u tome što duhovnost vlada nad duševnošću na istoku, a onda duševnost može da pravi i greške ili da pravi dobre poteze. Pod greškom ja podrazumevam poteze koji proizvode disharmoniju, a ako je dobar potez, onda proizvede harmoniju. Međutim, na zapadu postoji nešto što se zove razum, koji u stvari njima onemogućava
shvatanje da postoji svet metafizike. I recimo i zapadne nauke, to je potpuno očigledno, izbačen je potpuno taj treći nivo. Imate samo nivo eksperimentalne fizike, CERN, ovo ono, onda imate nivo matematičkog jezika, formulu, a niko se ne bavi prirodom samih zakona. Što je u stvari metafizika fizičkog sveta. Vi ne možete na nivou, recimo, fizike da napravite eksperiment koji nije predviđen po nekom metafizičkom zakonu. Inače bi mi mogli svaki dan da pravimo nove zakone u fizici. Očigledno ne možemo. To je, mogu ja da napravim eksperiment, a da ne razumem po kom zakonu se on odigrava, ali on se odigrava po zakonu koji kad ja shvatim, onda mogu taj eksperiment da ponavljam bezbroj puta. Sve to kažem zato što Zapad nema nikakve šanse da preživi ovaj sukob sa taoizmom, sa budizmom, sa ruskom pravoslavnom mistikom, sa dakle teozofskim idejama i takođe idejom Srednje Azije koja počinje od toga da postoje prirodne sile. Pa recimo Tamerlan ili Džingis Khan, oni su verovali u prirodne sile. To je šamanizam, ali doveden do toliko širokog stanovišta da ste vi u stanju da preko šamanizma i preko poverenja u prirodne sile vladate na 26 miliona kvadratnih kilometara, najvećom kopnenom imperijom ikada. Pa onda Tamerlan, recimo, u čije vreme je živeo u Samarkandu Avicena, koji je ostavio formulu, niko bolju nije uradio, to je prostor kroz vreme jednako brzina. To je formula njegove iz 13. veka koja je ostala do danas temelj fizike. Izvedi tu formulu, izbacite, nemate ni teoriju relativnosti, nemate ništa, nemate ni mehaniku objašnjenu, apsolutno. Tako da, u stvari, Zapad će biti jedna velika fabrika koja će sprovoditi istočne mistične ideje koje će preko duhovne indukcije, koja će proizvoditi određena duševna stanja u zapadnim ljudima, i to govorim i masovno i individualno, u stvari vladati. Da. Voleo bih da se sad na ovo nastavimo sa jednim jezičkim pitanjem. A to je, doktor Vladeta Jerotić u jednom svom predavanju rekao da mi brkamo zapravo u našem jeziku dva pojma, to je duša i duh. Pod tim je on smatrao da ako imamo fizičko telo, imamo um, je li tako, a mi dušom smatramo, kada kažemo duša u srpskom jeziku, smatramo zapravo ono što je po njemu duh. Jer duša je po njemu zapravo um. A inače ne bismo zvali duševne bolesnike, duševni bolesnici, da. Jer duh kao takav ne može da oboli, jer duh je po našim shvatanjima večan, nego se radi zapravo o duši. Zato je tu malo kod nas uvek ta neka problematika da kada kažemo duša u srpskom jeziku, čovjek uvek mora da se zapita na šta konkretno njegov sagovornik misli, da li misli na taj besmrtni duh ili misli na ljudski um koji je na neki način i tekako povezan sa našim telom. Pa evo, drago mi je zbog ovog pitanja, bih vrlo precizno želeo da vam odgovorim. U stvari, ako imamo tri nivoa egzistencije, evo, ali prvo ova dva, dakle, duh to je u stvari metafizički princip koji se odnosi na sve delove beskonačnosti. Mislim da je tvorac ljudskom umu nesaznatljiv, ja nikad ne govorim o tvorcu. A sveštenici ko govori u ime tvorca, to su naivni ljudi. Ili naivni, ili rade nešto što naprosto nema smisla. E, dakle, ja govorim od beskonačnosti prema delovima. To je ono što sam ja mogao da shvatim, a ta beskonačnost jeste u stvari metafizički deo i posebno kontinuitet, odnosno neprekidnost nečega što je beskonačno. Beskonačnost je entitet, a neprekidnost je princip. E, dakle, kad ja kažem duh, ja mislim na tu neprekidnost, a rekao bih da je naučni termin za to svest. E sad, duša, to je jedan elektromagnetski kompleks objedinjen internim vremenom koji ima u stvari matematičku prirodu, to je jedan broj koji delove tog svetlosnog kompleksa drži na okupu. Kad čovek umre, on na vagi izgubi 21 do 25 grama, to se lepo meri na vagi. Međutim, spektrofotometrom koji je kasnije dodat, to je prvo radio jedan Poljak, je merio ljude koji umiru na kardiološkom odelenju gde su česta umiranja, i to je on utvrdio davnih dana, ali u to vreme nije bilo spektrofotometra. Sad kad je uveden i spektrofotometar,
Pa sad to može da se snima, to radi Korotkov, jedan koji je radio sa bračnim parom Kirlijan, pa posle toga se osamostalio, on snima direktno kako izlazi duša umirećog, on to zove astralni dublet, ali što ću da kažem, spektrofotometar, znači čisto fizičko merano, ovo merite na vagi, a ovde vidite kako u trenutku umiranja, kada pada masa na vagi, jedan vrlo jak snop energije izbija iz ovaj umirućeg. Znači, za mene je duša elektromagnetska, a duh je u stvari princip svesti, jer svesti je ono što se ne menja i sadašnje vreme, to je konstantno. Vaša svest je, recimo, ista kad ste imali, ne znam, 5 godina i moja, i sad kad ja imam, na primjer, 70 godina. E sad, da sam ja sve to vreme stajao pred ogledalom, ja bi imao istu svest, sve drugo bi se menjalo, ne bi mogao sebe da prepoznam. Sad vam pokažem fotografiju kad ste imali 6 meseci, ne možete vi sebe prepoznati ako vam neko to ne kaže. Ne, nema govora. Sve to kažem zbog toga što duh može biti poremećen, a duševno da budete zdravi. To je... Znate kod koga? Kod političara, to je Hitler. Poremećen duh, duševno zdrav. Jer da on nije bio duševno zdrav, on ne bi mogao da napravi, da, mislim, ne bi mogao da funkcioniše svakodnevno u političkom životu, gde svi u sve sumnjaju, svako, niko nikom ne veruje. Znači, on mora biti duševno zdrav, ali poremećeni duh vlada nad tim duševnim zdravljem. A recimo, kod umetnika potpuno obrnuto. Duh zdrav, a duševno poremećeni. Van Gogh, ajde da imate koga god hoćete, da kažem, Beethoven, ovi. Znači, svi su bili u nekom posebnom stanju. I to je, mislim, ta razlika. A kad je i duh zdrav i duševno ste zdravi, e onda ne možete telesno biti bolesni, jer se to preslikava. Pošto u stvari oko DNK i postoji jedno elektromagnetsko polje, bukvalno, koje je de facto duša, to je polje oko DNK, to je aura koja prvo trpi promene, pa tek posle se to prenosi na DNK, pa onda odatle preko RNK na riboza, onda se proizvode belančevine i za 6 meseci do, recimo, 2 godine od trenutka kad ste duhovno pa duševno poremećeni, ili samo duševno, može i to, ne mora da ide od duha poremećen, može direktno iz duše, se to somatizuje, počnu organi, počne nešto da se dešava, što onda tek čovek ide kod lekara. U stvari treba lekar za dušu da ne bi ni došlo do telesnih promena. Tako da mislim da je tu Vladeta Jerotić potpuno u pravu što razlikuje duh i dušu. Mislim, razlikovanje duše i tela to i nije sporno, ali razlikovanje duha i duše jeste. To, na primer, lekari ne uzimaju to uopšte u obzir. Pa znate vi, evo znam ovako jedan slučaj, pošto sam išao na onkologiju, imao sam smrtni slučaj u porodici, ali od raka, i onda sam išao na onkologiju. Šta sam ja utvrdio? To je godina 2001. 2. 3. Čujte, na recimo onkologiji nije bilo uopšte psihologa. Nisu smatrali da je to potrebno, da neko razgovara, pa je tek uvedeno negde 2005. 2006. Mislim, tako, hoću da kažem, to se toliko razdvaja, telesna bolest od duševne, da to prosto nije razumno, jer očigledno čovjek je psihosomatska struktura i sve što se desi na jednom planu ima direktno izvod na drugom. Znači, mora da se gleda kao celina, a onda se pojavljuju šta? Religijski ovi, da kažem, religijski umetnici koji su u stanju da sve to isto, i duševne poremećaje i telesne, leče preko duhovnih stanja, znači preko povezivanja. Ako je nekome poremećen duh, na duhovnom nivou moguće je i taj poremećaj vratiti u, što bi se reklo, medicinski hipostazu, znači u jedan balans. Sve je to moguće. Ali naša zapadna medicina tek je na početku svega toga. Da. Na istoku se to znalo od uvek. Da. Kao Tibetanci, izvinjam se, Tibetanci, da, kaže, ima 30 i nešto pulseva. On ovde vam izmeri puls na levom kolenu i kaže vam tačno koliko ćete da živite. Glad, eto, ne znam jedan slučaj. A mi taj puls ne postoji, puls je ovde na ruci, na kolenu puls. U kojoj meri mislite da je naša zapadna filozofija i samim tim i zapadno društvo, da ga tako nazovemo, uslovljeno ili pod uticajem istoka? Jer kao što znamo, prvi grčki filozofi, Tales iz Mileta, Demokrit i tako dalje, oni su živjeli na ostrovima koja su bila veoma blizu
tadašnjoj Turskoj, yes. tadašnjoj Perziji ili tako dalje. Tada je postojala već trgovina i sa Dalekim tako istokom i razmena svih tih ideja i filozofija, da tako kažemo. Pa smo onda došli do Sokratovskog perioda. Vi u jednom vašem videu nedavno se dotičete Sokratove kritike demokratije. Da. Pa dobro, tačne kritike. Da, tačna kritika demokratije, gde je on vrlo jasno rekao šta sa demokratijom nije u redu. Međutim, naši sistemi, da ih tako nazovemo, koliko god da se oni razlikuju sada na, ne znam, u Americi od ovog, pojma nemam, u Belarusi ili u Finskoj, da. Funkcionišu manje više politički i geopolitički na istim principima, u koje takođe ljudi, kao i u medije, sve više i više sumnjaju. Da je to zapravo pravi put u organizaciji ljudskog društva, jer imamo problem da, ako ćemo da budemo iskreni, izbori ni u jednoj jedinoj zemlji na svetu nisu nikada legalni, nepristrasni itd. Nego se obično, znači, tu je neka moć u pozadini, tu je novac, tu je svašta nešto u igri. Sigurno. A najmanje, ko će za koga koliko da glasa. Pa, mislim, cijela zapadna civilizacija u stvari dolazi sa istoka. Govorimo o osnovama. Pa je onda razvijena tehnologija, razvijeno je tržište, masovna upotreba tehničkih sredstava i tako da, što je sve ovako vrlo udobno. Ja ne kažem da čovek ima i auto da se preveze i mašinu da mu opere veš i robota da pošalje u radnju jednog dana, bit će i to veštačka inteligencija. Međutim, sve je to počelo od Pitagore, 6. vek pre naše ere. On je i uveo taj termin filozofija, ljubav prema mudrosti. Međutim, odakle Pitagori to znanje? Pa on je bio u Egiptu. Otišao u Egipat da uči tamo u hramovima u Karnaku i Luksoru, da uči od njihovih sveštenika. Međutim, onda Vavilonci napadnu Egipat u to doba, to je 6. vek pre naše ere, i oni zarobe i Pitagora, i Pitagora provede 22 godine u Vavilonu, gde uči sad onda od Haldejaca astrologiju, astronomiju, od Vavilonjana matematiku, zlatni presek, heksagezinalni sistem, zatim šta? Religiju sumersku, da su bogovi brojevi. Kaže, ne mogu ja. Bogovi su neumoljivi jer su oni za njih imali matematičku prirodu. Znači, ja ne mogu da umolim dva da bude tri ili pet. Ne može. Ej, zato je Bog neumoljiv. Recimo, to se preneto kasnije u hrišćanstvo kao odlika Svetog Duha. Znači, možete da uvredite oca, možete sina, ali Sveti Duh uvrede ne plaća. Ne prašta. A ne prašta zašto? Zato što je to hieros logos, to je Sveti Zakon. I to je tu ideju, znači, bogova kao matematičkih zakona je zapravo Pitagora preneo u svoju teoriju brojeva. Ali, dozvolite, Pitagorina teorema. Mi smo, dakle, od Pitagore uzeli samo onaj deo koji smo mogli da razumemo kao zapadna civilizacija. To isto se desilo i sa Platonom, koji je takođe 20 godina proveo u Egiptu. Dakle, išao je Pitagorinim tragom, išao je da uči. I Euklid, tvorac Euklidove geometrije, najboljeg sistema ikada na svetu, dakle, čoveka koji je u osnovu sistema, možda je nije izumeo, ali u osnovu sistema stavio tačku, ono što je bezdimenzionalno. To je to što zapadnu civilizaciju u osnovi, u bazi, spaja sa istokom. Ono što nema dimenzionalnost, to može biti i nirvana, to može sada biti ono što je čista praznina, i to u stvari. Ali kako je to iskorišteno? Pa nikako. Potpuno se razdvojile civilizacije. Zapad je radio na bazi te matematike i te filozofije, čije osnove nije razumeo. Tome je problem. Mi ne znamo, ne shvatamo tačku, ne znamo šta su brojevi. Evo, pitajte matematičara šta je broj, koji je diplomirao na Harvardu, gde god hoćete, na MIT-u, ajde. Ne zna, ne može da definiše broj. Pitajte psihologa šta je duša. Neće vam reći duša je, pa šta je. Znači, mi u stvari osnove svoje nauke ne poznajemo. Ili ajmo na teorijsku biologiju, pitajte šta je život. Tuc-muc. Ni to se ne zna. Recimo, pojam života ili reč život na nivou atoma, on nema nikakvo značenje. Ne utekao ti atomi, pa nešto ugljenik, pa kiseonik, vodonik, pa se tu nešto napravi, neka kombinacija. A šta? Znači, to su prosti molekuli, ali aranžman. Aranžman je način povezivanja. E, u to nismo prodrli, jer ne radimo stvari preko relacije, nego preko materijalnih entiteta.
i onda naša logika ne počinje od beskonačnog. Kao što recimo Aristotel, on je formalnu logiku zasnovao na drugoj kategoriji. Prva kategorija je substancija, to je njegova slika bića, a druga je diskretum. Znači, naša logika počinje od imam jedan entitet, drugi i relaciju. A šta je sa beskonačnošću? Šta je sa tim? Pa onda kaže beskonačni algoritam. Pa beskonačni algoritam pretpostavlja beskonačno vreme. Znači, beskonačnost, da bi bila beskonačna, ona mora da je aktualna. Znači, odjednom da je beskonačna, a ne da raste. Ja iz delova ne mogu da sastavim beskonačnost nikako. Jer beskonačnost mi onda prethodi kao ideja beskonačnog vremena u okviru koga ja sad gradim neku novu beskonačnost. Tako da je to jedan paradoks. Ja sve govorim ovo zato što je zapadna civilizacija u razvoju tehnologije iz tih osnovnih pojmova na kojima počeva matematike, filozofije, ako hoćete fizike, jeli, Arhimed, to je već fizika, to je drugi vek pre naše ere, treći vek je Euklid mu prethodi, znači Arhimed je u stvari geometriju pretvorio u mehaniku, u fiziku. Naša civilizacija, a mi smo deo zapadne civilizacije, naprosto nije razumela svoje osnove, nego je razvijala ono što je razumela i mi smo došli u tehnologiji do zida. Znači, u fizici fali hipoteza vremena, fali recimo ontologija u matematici, znači kriterijum postojanja matematičkih objekata na fizički način. O kome ne vodi niko računa. Matematika se razvija kao čista teorija, kao teorija igara za kompjuter. Nemate uopšte taj odnos u stvari koji je imao Pitagora prema prirodi, a koji je nasledio tih starih znanja. I šta se desilo? Pa desilo se to da u stvari da istok na bazi jedne nenaučne, ali vrlo moćne duhovnosti u stvari vlada zapadom kao jednom proizvodnom fabrikom konzumentskog tipa gde se proizvode dobra koja navodno trebaju čoveku da bi bio srećan, a što se ne događa. Događa se suprotno. Suprotno, pa imate ovu seriju i Bogati plaču. Mislim, tako dobar naslov, dobar naslov da objasni tu situaciju. E, šta je sad s nama? Mi ovde na Balkanu, to je rekao Vladika Nikolaj u naslovu jednog eseja, a zaista ga vredi citirati, naslov eseja je Iznad istoka i zapada. On govori u stvari o balkanskom čoveku. Ne misli on tu samo na Srbe, nego misli i na Grke i na druge. Balkanski čovek koji u stvari spaja istočnu religioznost i zapadnu racionalnost i kao takav može da razume obe strane i prema tome je sintetički čovek u odnosu i na zapadnu i na istočnu civilizaciju. Iako sad se recimo to projektujemo u aktuelne odnose, to je upravo naš problem našeg naroda koji se nigde ne uklapa ni na istok ni na zapad, znači mora da nađe neko rešenje višeg tipa to rešenje je samo duhovno, ono ne može biti na materijalnom planu. Da, i vi ste neko ko smatra da je baza tog razvitka zapravo u delu Nikole Tesle. Ja sam juče razgovarao sa dva svoja prijatelja, rekao sam da imam čast da ćete biti naš gost u podcastu i onda su mi oni rekli, a moram da kažem da su jedan i drugi fakultetski obrazovani, relativno načitani ljudi, rekli su mi, kada profesor Abramović priča o liku i delu Nikole Tesle, nama je to sve prekomplikovano, mi to ne možemo da shvatimo. Da li možeš da zamoliš, kaže profesor Abramovića, da kaže nešto o tom metafizičkom delu učenja Nikole Tesle, ali ono za nas početnike, bukvalno. Jer verujem da jako puno ljudi koji će gledati i ovaj podcast imaju tu potrebu da im se malo možda pojednostavi veličina njegovog dela kada je reč o tom za nas još uvek teško shvatljivom delu njegovog bića i njegovog učenja, što je bio mnogo ispred nas. Znate kako, Kantova definicija genija, um koji misli kao priroda. To je u stvari lepensko-vinčanska kultura naša od pre 12.000 godina. E sad, napravimo bypass, pa dođemo do Tesline matrice tehnološke koja je zasnovana upravo na kopiji prirodnih
zakona koje on shvata kako? Pa shvata je kao slike umu. On ima čovjek umnu laboratoriju, preko vizija je pronalazio stvari. Znači, ispraznite um. Vi kao čovjek koji zna istočna učenja, vama će to biti vrlo blisko. U stvari, morate skloniti sve sekundarne misli da biste primili informaciju i onda na osnovu te informacije vi formirate, a ta informacija je u stvari frekvenca svetlosti i ništa drugo, vi formirate sliku. E, a šta je ta slika? Ta slika jeste u stvari vizualizacija prirodnog zakona. I to je Tesla neprestano bio u stanju da radi. 50-60 godina bio u tom kreativnom naponu. Jer vidite, cela njegova tehnologija, evo to će svako razumeti i čuje svako tu reč, je zasnovana na rezonanci. Pa šta je rezonanca? Rezonanca je tehničko ime za sinhronicitet. Dakle, ja moram da sinhronizujem pojave ako hoću da te pojave, znači u istom trenutku imaju fizičku interakciju. Ono što nije istovremeno, ono ne može da bude ni u kakvom fizičkom odnosu, nije interaktivno fizički. I Tesla je to shvatio. Tako da je cijela njegova, u jednoj rečenici, cijela njegova tehnologija za logički ključ kojim se može razumeti ima vreme. Vreme, sinhronicitet naprosto. Imate simultanost, pa imate sinhronicitet, pa imate ovaj fazni pomak, odnosno istovetnu fazu. I to je sve vrlo razumljivo za nekoga ko uopšte razmišlja o vremenu. Za recimo ove inženjere ili matematičare kod kojih je vreme t u jednačinama, znači samo merni etalon, nije zakonitost. Ne postoji u prirodi ništa što je avremenski, što je van vremena. Čak i samo vreme je u sebi vremensko. Znači nema van vremenskih događaja. E, onda vi to možete da prenesete recimo na Teslinu tehnologiju, na primer. E, ali pošto masa, to je po moje teoriji, masa, prostor i energije su u stvari delovi vremena, ma koliko veliki, ali konačni. Neskonačno je samo vreme i samo sadašnjost je ta beskonačnost dokaza to što je stalno sada, jer se ne kreće, a ne kreće se jer je beskonačno. Mislim, to je sve očigledno. E sad, šta, vi u stvari kada prenosite tu ideju, to shvatanje vremena, koje Tesla nigde ne govori o vremenu, to uopšte to, on se bavi direktno pošto prenosi slike, znači ima viziju, ima aparat i samo prekopira viziju u materijal, u da kažem, laboratorijski model. E sad šta, on u stvari kada to radi, znači kada downloaduje modernim jezikom rečeno, određeni odnos, on downloaduje ga um. I tako on radi. On recimo celu noć samo leži i zamišlja. Bio je jogin, on je radio jogu. Jednim delom je to naučio od istočnjaka, a drugim delom i sam pronalazio ono što mu najviše odgovara. Imao je strahovitu kontrolu uma. Znači, mogu u trenutku da obriše sve fajlove i da ostavi elektromagnetsko polje samoga mozga bez informacija, či bez određenih klastera mišljenja, tako da primi zakon za koji je on određenu nameru uputio, ali kome? Pa onome što zovemo u stvari viša svest. A to je taj kontinuitet kontinuma. Sve stvara vreme. A naše individualno vreme je konačno ograničeno. To je u stvari jedno interno vreme našeg individuuma. I on sve što je radio po meni, radio je isključivo i samo i jedino preko vremena. I sad pazite, kad dođem u laboratoriju, na primjer, inženjeri, ja sam razgovarao sa mnogo njih, kako mi da postignemo, recimo, sada najbolju rezonancu, znači najbolji vremenski odnos po kome jedno na drugo deluje u punom efektu, između, na primjer, sekundara, šta je sekundar? To je ona debela žica na Teslinom transformatoru i primara, debela žica i sekundara, to je ona tanka žica i onaj visoki stup. Kako da to mi, jao, pa tu su računi debeli. Pročitate vi Colorado Springs Teslin, znate šta tamo piše? Kaže ovako, imam jednu jako dobru vagu, pa ovde stavim tanku žicu, a ovde debelu. I kad mi se izjednače, to je najbolja rezonanca. Znači, to je posle meni to dalo
dalo ideju da napravim jednu matematiku za masu i za energiju koja direktno ide iz vremena. Jer vidim da to je tako. I druga rešenja, on imao strašno jednostavna rešenja. Recimo rešenje za obrtno magnetsko polje koje je u parku u Budimpešti kad je bio u šetnji sa prijateljem Sigetijem dobio kao ideju kad je video zalazak sunca. U stvari to je jedan krug. I sa šta je bio problem? Kada vrtite magnet u krugu žice, onda je struja koju proizvodite naizmenična. Jer dovde je jedan smer struje, pa kad pređe polovinu, kreće drugi smer struje. E sad, nije mogao motor tako da radi. Jer motor treba da ima pun obrt rotora. Znači, ako ide na naizmeničnu struju, dovde se rotor okreće na motoru ovako, a onda se vrati nazad. I onda su bile četkice, komutatori, to zna svaki, mislim, ko god je u srednjoj školi imao fiziku, zna za to. E sad, šta je za to bilo rešenje? Pa kad imam pun krug da palim i gasim, imali prostijeg rešenja. E pa, evo, cela tada 19. vekovna elektrotehnika to nije mogla da shvati. Treba da pali, da gasi samo delove rotora kako bi imala pun obrt statora, bez četkica, bez komutatora, ti koje ste morali da zamenjujete itd. A kako je to Tesla video? Pa kad je zalazilo sunce, onda je shvatio, čekaj, on zalazi sunce u Budimpešti, ali pali se u Engleskoj, u Americi, pa to je to. Ima, jer sunce ima pun krug oko zemlje, pa nego šta? Ide dan, noć, znači palim, gasim. O tome se, eto, tak, na taj način je on, znači sve uvek jednostavno i sve iz prirode. To je tajna njegovog uspeha, jer on nije, on je rekao, kaže, izumitelj. Znači, nije rekao za sebe da je prirodni filozof. Jer filozof, on nešto može i da fantazira. A izumitelj, njemu um služi kao kanal, u stvari, za prirodne zakone. I koje onda smesti u aparat i radi. Zato on uvijek bio lepo odeven. Nikad on nije se nikad prljao u laboratoriju. Dođe s gotovim rešenjima i samo kaže majstorima šta da radi. I tog dana ima model koji radi. Vi ste uvek, čak i kada pričate o mračnim temama našeg društva, naše civilizacije, ljudskog bitisanja, uopšte uvek ste veoma optimistični, često ste nasmejani. Šta je to što vama daje taj optimizam, što vam daje utehu i nadu? Da li možda još neko učenje, još neka filozofija, religija, to što vam stavlja osmeh na lice i pored toga što živimo u vremenima u kojima je dosta ljudskih duša napaćeno, ne samo kod nas, nego širom sveta? Zbog želje, zbog očekivanja, ti ljudi jednostavno ne prihvataju stvari kakve jesu. A to sam naučio od budista. Uzmite ono kako jeste. Nemojte vi projektovati svoju želju ili svoju ideju na svet, pa onda ćete stalno biti nezadovoljni. Ako imate 5 milijardi, kaže, jeste, ona ima 6 milijardi, jao. I sve tako. Mislim, to je jedna stvar. Druga stvar je klinička smrt koju sam doživeo i koja mi je strah od smrti pretvorila u interesovanje za taj čin transformacije. Ništa ne nestaje. Ne može da nestane ni masa, znači, i telo je večno, nije samo duša. To su atomi koji se raziđu. Pa ne, gde su atomi mrtvog čovjeka? Pa tu su, u sobi, posle malo. A znači, u pitanju je samo matematika. Znači, nas samo u stvari taj neki vremensko-prostorni matematički algoritam postavlja u red živih i posle toga u red ono što mi sa ovog stanovišta smatramo da su mrtvi ljudi, a to je u stvari samo odvajanje elektromagnetske duše od atomsko-molekulskog tela. Ništa drugo. Tako da ja nemam razloga uopšte da budem nezdovoljan, nego mi je smešno kad neko nešto pokuša, pa se to ne desi, a onda krivi okolinu, što je besmisleno, jer očigledno nije dobro procenio, nije uzeo stvari kakve jesu i prema tome reakcija na njegovu pogrešnu akciju je bila takođe njemu neprijatna, odnosno bila je suprotna njegovom očekivanju. Međutim, kako vi menjate svet? Pa tako što ja promenim sebe, automatski se u relaciji ceo svet menja. Znate, možete da odete u jedan grad, pa da se družite u podzemlju sa kriminalcima, da se družite sa lordovima ako imate taj svesni kod u klubu,
možete jedan isti grad, jedan London, recimo, i sad šta sve ima o tome, ali ako ste vi takvi kakvi jeste, onda vi dođete, a to je opet rezonanca Teslina, vi dođete u rezonancu sa tim ljudima s kojima ste sinhroni, s ovima drugima kao da ne postoje. Jer vidite, ako se vi dobro osjećate, onda vi, i to je fizički zakon, vi proizvodite isto takvo osjećanje i u ljudima oko sebe i u stvarima, i stvari takođe osjećaju. Sve ima dušu, nema ničega. Jer znate šta je duša? Duša je zakonitost vibracije. A ne postoji ništa u kosmosu što nema zakonitost vibracije. Odnosno što ne vibrira, naravno po nekom zakonu. I sad ako vi hvatate takve neke vesele, da se izrazim, rezonance, sve vam je dobro. Ako ste vi tužni, po zakonu, fizičkom zakonu rezonovanja, sretaćete ljude koji su tužni, koji su nesrećni, ovakvi, onakvi, tugovaćete celoga života. A to je pitanje svesti. Jer svest, ona nije emocija. Astralno vozilo je emocija. Mentalno vozilo je intuicija. A svest je iznad toga. Svest nema nikakvu boju. To je čist duhovni princip. Duh teološki, a svest naučno. Znači, svest u stvari bira frekvencu na kojoj će da radi mozak. A frekvenca je prostorno-vremenska formacija, u stvari naše elektromagnetske emisije cerebralne koju mi zračimo. Dakle, izvinite, kad to krene nešto loše, samo se izdvojite svešću. To znaju na istoku, to zna svaki svami, svaki guru, to znaju mnogi. Samo se postavite iznad situacije, znači zamislite da je sve mirno, dignite svest iznad toga, počne situacija da se menja. Nije to nikakva magija. Ovo je u stvari kosmološki zakon koji znaju na istoku, a kako bih rekao, na zapadu se priča o tome, pa onda mora da platite coaching da vam to pričaju, a da li će uspeti da vas, da kažem, transformišu, ne. Jer duhovnom indukcijom se čovek menja, a ne učenjem iz knjiga. Možda uči koliko hoće i da ne uradi nikad ništa. Da, plus i društvo tako koncipirano da je to jednostavno teže prolazi na neki način. Mi smo u posljednjih nekoliko godina bili svedoci da neke teorije koje su se smatrale za teorije zavere i koje su bile, da tako kažemo, ismevane od nekih ljudi, su se pokazale kao tačne. Pa da. Jel' tako? Pa smo onda imali sad, imamo tu jednu sveopštu zbunjenost kod većine ljudi. Mislim, dovoljno je samo do pre nekoliko godina, mislim da je većina ljudi verovala u to da najmoćniju zemlju na svetu i dalje Ameriku, po znacima navoda, vodi taj neki predsednik, senat, kongres i tako dalje. Sve manje ljudi veruje u to, a do juče su, kažem, bile teorije zavere i gomila tako nekih sitnih teorija za koje mi danas nismo sigurni, kao, na primjer, najpopularnije, ko je gradio piramide, jel su ovi, jel nisu, da li su se ljudi iskrcali 1969. na mesec ili nisu, da li je Kennedy-a zaista ubio. Nisu, to je tako. Mislite stvarno da nisu? Zašto mislite da nisu? Pa, zato što ne bi mogli da se vrate, nije tehnologija. I drugo, ne mogu da pošlju snimak sa meseca, pa ne bi s kojom tehnikom. Ima mnogo razloga, ima mnogo. Danas ovi naši telefoni su verovatno moćniji od čitavog tog centra koji je. Pa ne rade na minus 180 i plus 300, to su temperature na mesecu, da ne može nikakva elektronika ni danas da radi. Pa što ne odu sad na mesec, lepo, pa demantuju sve te teorije zavere, evo. Da. Jer sad bi moglo mnogo njih da gleda da li su oni došli do meseca ili nisu, a tada je to moglo da se prati, taj navodno televizijski prenos, samo iz jednog teleskopa u Australiji, za koji je posle snimljen film, o čemu su svedočili astronomi iz tog teleskopa, da u tom trenutku nije uopšte bio uperen prema mesecu, nego na neku drugu stranu i da nije moglo. A oni, kad su krenuli da ga sad, pobegao nam nišan, da ga vratimo tamo gde treba, jer navodno su oni trebali da prime taj snimak, kad televizijski prenos meseca već u toku uveliko prenet sa njihovog teleskopa koji je gledao neku drugu stranu. Znači, cela stvar. Jer znate šta? Svetom, u vezi zavere, svetom ne vladaju ljudi. Ne vladao mi ni svojim organizmom, a kamoli svetom. Zamislite, kad bi od mene zavisilo moje disanje, moj krvotok, pa ništa ne bi. Nema govora, to je sve automatizam kosmičkih sila. Znači, vladaju kosmološki zakoni, ne ljudi.
I sad, zavera, ništa lakše. Ako ja mogu da shvatim i kanališem kosmološki zakon, ja naprimo zaveru da zauzmemo, recimo, celu Rusiju i to će nam uspeti, jer je zakon na našoj strani. To bi rekli ovi, dovoljno je da je Bog na mojoj strani, ljudi mi ne trebaju, to kažu, kažu ovaj religiozni ljudi. Ali ja kažem to u vezi zakona. Zanimljivo je, recimo, ajde da citiramo Staljina, on je rekao da je zavera eksplikacija mnogih događaja u istoriji. To je američka historiografija priznala. Zaista, kad gledate istoriju, tu i tamo dva čoveka, tri čoveka, Džingis Khan, jedan mali zarobljenik sa dete, ali s idejom. Idejom koju prati, međutim, kosmološka nomenklatura zakonska. O tome je reč. Neko drugi možda ima tu ideju da ne može ništa. Ali sad to ima, to je poklapanje sad individue i što bi se reklo, ima istorijsku misiju. To ne zna se tačno šta znači, ali razumemo se. Prema tome, ono što se recimo u istoriji događa, na primer, evo vam takođe ovaj primer, George Washington, koliko je njih bilo kad su se oslobađali od Engleske 1776. Bilo je Thomas Jefferson, njih 7-8, Benjamin Franklin. Pa kako su oni oslobodili od Britanske imperije? Pa kako je Lenin sa 80 ljudi zauzeo Aziju i tako da? To su ta poklapanja. Znači, jedan čovek je dovoljno. E sad, zašto mi to zovemo zavera? Zato što je drugim ljudima to nerazumljivo. Da. Pa čujte, nerazumljiva je i Pitagorina teorema mnogima, pa niko ne optužuje matematičare da su u zaveri, a pričaju stvari koje niko ne razume. Da. Tako da mislim da kad se kaže zaver ima tu negativnu konotaciju, tačno, međutim da. Kad se to objasni, da. Onda vi vidite da onaj jedan genijalni čovek koji spusti od ozgo ideju može da zauzme ceo svet. Ali ako je duhovno bolesan pa spusti pogrešnu ideju kao Hitler, e onda on formuliše u stvari jedan potencijal koji samo izaziva mnogo veći kontrapotencijal iz okruženja i biva potpuno uništen. A zašto? Pa zato što mi, ako hoćemo da naše informatičko polje nametnemo u univerzumu, to nije moguće, zato što onda imamo beskonačnost protiv sebe i ne možemo da uspemo. Znači, moram da budem u rezonanci. Ja moram da stvari budem viši harmonik kosmičkih zakona ako ću nešto da uradim. A ako sam u bilo kakvoj destruktivnoj interferenciji, bit ću obrisan kao talas, dakle. Kao što jednostavno postane ravan. To znači da ako pođemo od teze da nekoliko desetina ili nekoliko stotina ljudi vlada svetom i znači tim materijalnim svim imovinama koje su na neki način pandam za moć na našoj planeti, da ipak postoji nada da postoji kontrapandam toj grupi ljudi koja kontroliše tokove, da tako kažem, istorije trenutno na svijetu. Ja mislim taj pokušaj da se sa nivoa ljudskog uma, razuma, tehnologije, nauke, shvatanja prirodnih sila zavlada svetom, da je to nemoguće. Da u stvari mogu oni to da hoće i mogu da imaju neke početne uspehe, kao recimo uporedit ću vam to sa pojedincem. Naprimer, ja imam neke svoje resurse, imam ruke, imam noge, imam glavu. Znači, ja imam neke resurse koje ja mogu da upotrebim na bazi mog odlučivanja, znači slobodne volje koja je međutim vrlo ograničena. Ja recimo mogu rukom, ne znam, da udarim čoveka, da nešto razbijem, ali ja ne mogu tom rukom da, ne znam, razbijem planinu, to ne mogu, ili da dignem 2 tone. Znači, postoji, moja slobodna volja je ograničena na moj resurs. Ako ja imam sada pogrešnu nameru da tu moju slobodnu volju sa pogrešnom idejom iskoristim, na primjer, da zavladam, na primjer, nad nekim velikim prostorom ili nad milionom ljudi, samo na osnovu mojih resursa, znači na osnovu moje snage i moje pameti, to se neće desiti. Ali ako se ja povežem sa višom idejom, ja ne koristim više svoju pamet, nego koristim kosmološki zakon i onda čekam samo da rezonanca bude kolektivna i evo mene za kralja, bez da. Problema. Apropo onoga sa početka emisije, kada sam spomenuo NLO i medije,
Postojale su, pa da povežemo naravno i sa tim takozvanim teorijama zavere, mada taj izraz ne volim ni ja, pošto ima, kao što ste rekli, negativnu konotaciju. Ne, teorija zavere, ona često možda se pokaže kao tačna, a da. Ima i slučajeva kad je pogrešna. Ali, to je CIA izmislila taj termin, da kad se kaže teorija zavere, znači to je fantastika nekakvih ljudi koji misle da se CIA nešto tajno dogovara protiv Afganistana. Međutim, znamo mi da je sve transparentno. Je. Tačno. I postojala je jedna od tih teorija, odnosno postoji već godinama, ona kaže da kada ti ljudi koji su moćni i vladaju počnu da gube kompas, da će onda izmisliti dolazak vanzemaljaca i tako te neloje, kao što smo sad imali slučaj pre par nedelja, ali eto, kao što rekoh, niko nije nešto, Bog zna šta, na to odreagovao. Šta mislite o tome? Je li moguće da postoje... Je li moguće da smo posmatrani možda od nekih drugih bića koja žive negde u tom dalekom, dubokom univerzumu van našeg dometa? Pravo da vam kažem, dragi prijatelju, meni misao da smo mi na vrhu kosmičke evolucije, da smo mi ljudi sa ovim manama i ovim neznanjem, da smo mi najpametniji... I vrlo tankim čulima. Pa da, svaka pas i mačka imaju bolja čula od nas. Da smo mi na vrhu sveta koji su napravili tvorac i kosmički um, da smo mi najpametniji, meni je to potpuno neprihvatljivo. Da. Mislim, sa ovim mora da ima neko od nas inteligentniji i pametniji. Prosto, to mi je jedini argument koji imam. A nisam video vanzemaljce. Jesam zaista video jednom NLO u Istri davno, kada posle sa jedne observatorije u Rijeci, posle sutradan sam čitao u Glasu Istre da su NLO prošao itd. Ja sam ga video, vrlo sam se čudno osjećao. To je bilo nešto što se okretalo i menjalo svetlost, ali to osjećanje neću zaboraviti. Kao nešto što sam vidio, nešto meni nejasno, nepoznato i strano. Da, ali zar nije potpuno apsurdno i suludo odmah tako nešto oboriti, kao što su navodno uradile? To je potpuno... Pa ne, ali ovo su lažni eloji, ovi što su obarali, to su nekakvi baloni bili, to je neki trik. Međutim, znate šta ja znam, a evo to vam kažem kao čist podatak, da je Tesla 1936. na 37. godinu bio u Češkoj u fabrikama Škoda. Radio je sa Mario Moršić, koja je vodila okultnu tehnologiju Trećeg Rajha, Vril, i da je pravio letilice bez krila. To su Enloji. On je 1911. naslikao, upravo pod tim nazivom letilica bez krila, naslikao je prvi Enloj. Od tada Enloji ulaze u priču kao okrugli tanjiri koji lete. Do tad su imali razne druge oblike, nekakve cigare ili neke bljeskove, ali nisu bili standardizovani kao UFO-si. E sad jesu. E sad šta? Kad je otvaran spomenik Tesli pre 4 godine u Pragu, predstavnica, a spomenik Tesli je vrlo interesantan, kaže najteži spomenik Tesli, jer je napravljena loptasta munja, ali od bronze, pa je to neki spomenik, neke tone težak, i onda je otvarala je to predstavnica češke vlade, čitala je tekst koje je Dada pročita i rekla, Tesla nije samo bio u Pragu 1876. kad je slušao, kaže, predavanja na filozofiji čitave godine, nego i 1936. na 37. 10 meseci, kada je radio u fabrikama Škoda, kaže, sa najboljim inženjerima tadašnje Evrope, nije rekla češkim, naravno, nego Evrope, bilo i nemačkih i ovih i onih. Ti Enloji, to je ovaj Hermann Oberth, koji je bio inače takođe deo okultne tehnološke škole, u stvari, Trećega Rajha, koja nikada nije te, to je vrlo interesantno, nikada ta otkrića nisu data Wehrmachtu. Wehrmacht je imao klasično oružje, imali su posle, pošto su to dve struje, Hermann Oberth je bio učitelj von Brauna, koji se bavio isključivo raketnom tehnologijom. I to je dato Wehrmachtu, ali ovo ne. Ove sve kao, imali su i projekat Zvono, to je projekat vremenske mašine. Tesla je u stvari radio na tome. Jer Tesla je prvi koji je otkrio princip vremeplova, kontrole vremenske koordinacije objekata. To je njegov transformator.
Znate, imate referentno polje, imate recimo kristal. E sad on ima svoju vibraciju, referentno polje, to je ovo okruženje, recimo geofizičko polje planete Zemlje, ajde neke 7,83 Hz, nije važno, Šumanova rezonanca. Kaže, gde je najjača Šumanova rezonanca? Pa u šumi. To je stvarno tačno. U šumi imate, pošto je šuma kao tečni kristal koji upija parazitske frekvencije i vratite se u to osnovno stanje. I šta? Znači, upalite Tesin transformator i ovaj objekat iz referentnog polja, koje se na kosmosu prenesete, on ima svoju vibraciju, koja je dakle, u matematičkom odnosu sa prethodnim poljem, unesete u ovo dodatno Tesino polje. On promeni vremensko-prostornu koordinaciju i potpuno promeni oscilaciju. Dakle, broj oscilovanja, način na koji se menja prostor po internom vremenskom zakonu, to je ono što nama daje vremensku koordinaciju objekata. Tesla je, dakle, pronašao princip vremeplova. Nema o tome nikakve sumnje. Samo što to, recimo, u fizici koja se posle bavila atomskom bombom, oni su svi išli na to da dobiju što više energije i silu, u stvari, za naoružanje. I to je žalosno što je urađeno sa kvantnom mehanikom i sa u krajnjoj liniji i sa relativizmom. Dobro, iz njega nema tehnologije, ali Einstein je pokrio tu atomsku bombu. Pokrio je direktno i to je snimljeno. Imate na internetu gde on kaže I agree. On se slaže. Čim se slaže? Sa ubistvom 200.000 ljudi. Mislim, nek mu je što kažu. Bog Jehova u pomoći. Ali hoću da kažem da je Tesla, kad se vratio u Njujork, dobio orden Belog lava, veliki češki orden, i to imate svuda snimljeno. Zašto bi on 37. dobio orden Češkog lava? Nikakve veze, već je bio i zaboravljen, maltene, kao naučnik na kog se toliko računalo, a dobio je u stvari upravo zbog to, jer je u to vreme on zapravo napravio elektromagnetske letilice na elektromagnetski pogon koji su bili u stanju da interaguju sa gravitacijom. I to je nekoliko godina u toku rata i dalje radila ta laboratorija u stvari za elektromagnetiku Tesina i postoje snimci tih letilica. E, to je Hermann Oberth sve dao Rusima. Amerikanci su dobili von Brauna i raketnu tehnologiju, a ovu elektromagnetsku progravitacionu tehnologiju su dobili Rusi. I oni su, tako da treba razlikovati vanzemaljce od UFOS-a. UFOS to je zemaljska tehnologija Teslina, samo vrlo napredna. Dakle. Ovo sve zvuči fantastično, ali verujte da je baš tako kao što kažem. Da li vas je strah za budućnost vaših bližnjih, naše zemlje, naše civilizacije? Evo imali smo, ja ne znam da li sam danas ili juče sam pročitao, predsjednik Vučić kaže korak smo od Trećeg svjetskog rata ili tako nešto je bio neki citat. Pa ne. Onako ja se zapitam onda da li smo zaista u tako teškom položaju i mi kao zemlja i cijela civilizacija. Razumem vas potpuno i vrlo ću vam direktno odgovoriti. Vidite ovako, svetom dakle ne vladaju ljudi nego kosmološki zakoni. A između ljudi i kosmoloških zakona su vanzemaljske inteligencije koje bolje razumeju kosmološke zakone od ljudi. I pošto oni to bolje razumeju, oni sprečavaju ovde nuklearni rat već vrlo dugo. Vrlo dugo vanzemaljci direktno sprečavaju. Recimo, na primer, takođe njihova sugestija, a pazite, koja vrsta je to sugestija? To je sugestija da vi dobijete ideju, to je kao da sami sebi nešto naredite i doživljavate to kao slobodnu volju, a u stvari vam je nametnuto sa jednog višeg. I meni se čini da je do nas, da bismo mi odavno već to odavno sve uprskali. Odavno bi smo uprskali. Znate kad se to desio? Odmah posle Hirošime i Nagasakija, odmah je krenula blokada i to direktno neke ljude. Recimo, Churchill, na primjer, kao što znate, on je nešto fantazirao. Mi imamo atomsku bombu, Rusi nemaju, pa sad mi možemo to da pobacamo tamo. Međutim, bio je smenjen, odjednom izgubio izbore, što je neverovato. Zašto bi Englezi glasali protiv Churchill? Pa nisu Englezi, nego naređenje kolektivno, samo se promeni u stvari frekvenca mozga. Šta će nam taj Churchill, on je mato, šta on hoće i glasa se. Nisu svesni. Dakle, to je jedna stvar. Drugo, Patton,
Patton je takođe hteo da upotrebi atomsku bombu, nije moglo. Pa MacArthur III, koji je hteo da upotrebi to protiv Kine u Koreji, sve to blokirano. Pa prvo za malo su... u kubanskoj krizi pa opet. Pa za malo, znači sve je blokirano prvo individualno, a posle mora i kolektivno i tehnološki, zato što ima jako mnogo nuklearnih glava, međutim, jednostavno one ne mogu da se upotrebe, to sprečavaju vanzemaljci. Čak su sprečili nuklearne probe, nema ni toga više. Nema već više decenija. Da, već više decenija. Pre smo malo pa smo čuli da je neka nuklearna što proba. Što to neko ne objasni zašto, kao palo im sad na pamet, onda je odjednom dobri, jel? Kaže, nećemo više, nema smisla. Imamo čak i tu zanimljivu teoriju, kad ste spomenuli Čerčila i kraj Drugog svetskog rata, imamo i tu zanimljivu teoriju da je uopšte veliko pitanje da li je i Hitler zapravo nastrada u tom bunkeru. Ja koliko znam, pronađeno je, ne znam, 2-3 njegova zuba su identifikovano, da su Rusi nešto to telo odneli, jer oni su ušli u Berlin. Oni su prvi zauzeli bunker. Oni su prvi zauzeli Berlin i oni to nisu hteli da pokazuju, to spaljeno telo na koje pripada, navodno, Hitleru. Tako da, u kojoj meri, recimo, mi danas našoj deci, kada ih pustimo u školu da uče istoriju i tako da, u kojoj meri je to sve više zapravo relevantno, istinito, ili će se to tako menjati kao što se oduvek menjalo? Znate, po mom mišljenju postoje paralelne sadašnjosti i vi u svakom trenutku sadašnjosti u stvari imate slobodnu volju da izaberete neki od lanaca događaja. Tako da, i ono što mi zovemo istorijom, to se stalno menja unazad. Evo, pročitajte istoriju do 18. veka i 20. O 17. veku. Tačno, ajmo to, tačno. Uzmi to, evo, to je svima dostupno. Nek uzme 17. vek, e sad nek pročita šta je ko rekao u ovih 200 godina, ima sve knjige. Sve tačno. Knjige su tu i vidjet ćete da to... apsolutno, gotovo da se u nekim momentima ne dotiču te informacije o jednoj istoj stvari, a onda je da unese dodatnu zabunu Fomenko, ruski matematičar, koji je bio specijalista za uređivanje ispremetanih nizova. Onda je on uzeo razna računanja vremena, od jevrejskog, ne znam, masonska godina je 6023, jevrejska je 5000 i nešto, kineska je 4000 i nešto, hrišćanska je 2000, i on je to sve poređao, kad je ko šta rekao da se desilo, i to je sve antidatirano. Mi ne znamo ni najprostije stvari. Da. Zapravo. Da. A već nam se dešavaju u sadašnjem trenutku, nam se dešavaju neverovatne promene i zapravo ni tu nismo sigurni šta se sve dešava, je li tako? Vaše su teorije, na primjer, da imamo sa jedne strane Rusiju koja je po vama izuzetno jaka i umešana u gotovo duhovna sve tokove. Duhovna zemlja, to nije obična zemlja u zapadnom smislu gde najbogatiji i najmoćniji vladaju. Ne, tamo vladaju duhovni ljudi koji imaju nikakvih materijalnih bogatstava, nego imaju samo čistu ideju. Recimo, ko vlada KGB-om u Rusiji? Pa vladaju starijeci iz Isposnica, crkva. Ali ne monasi, ne vladike, ne ovi što se obuku u ornate pa idu sa zlatnim krstima. Ne ti, nego onaj tamo u zadnjim Isposnicama koji u stvari ništa drugo ne radi sem što saobražava mozak istini kosmoloških zakona. Ništa drugo. I onda on kad nešto kaže, oni znaju da to mora da se čuje. To, na primjer. Onda, na primjer, ko vlada ruskom vojskom, ruskom obaveštajnom službom u vojsci, tu su uglavni masoni, to je srednja klasa, da tako kažem, upravljača. Međutim, ovi teozofi, spoj nauke i religije, teozofi su ti koji određuju ideje i ruska vojska zato ima nameru da osvoji svet, ali mirnodopski. To je strano, mislim, to je vojska koja je stvarno protiv rata. Naprimjer, evo vam dokaz. 3-4 dana pre ulaska Rusa u Ukrajinu, jer general Ivašov, kažete, koji je general pukovnik, bio šef ruskog generalštaba, sad je predsednik udruženja ruskih vojnih veterana. On je tražio ostavku Putina. On je bio protiv rata. Pazi, general protiv rata, a Putin koji je civilna policija, plus crkva, Dugin, recimo, mi smo za rat. Te, mislim, ja bih rekao, pogotovo kod nas, da ništa ne znaju o ruskoj državi. Znaš, to, skoro ništa, zato imamo stalno pogrešnu percepciju. Da.
Mi sad imamo jednu zanimljivu homogenizaciju i na neki način da kažem i jačanje čak i islamskog sveta, je li tako? Arapskog sveta. Vi vidite sada da ovaj saudijski princ je tu se postavlja sad kao jedna vrlo moćna nova figura na geopolitičkom nebu. Pa je kineski predsjednik bio u Saudi Arabiji, to kao nema veze. Nema veze. To je susret 2 milijarde. Milijarde da. Kineza i milijarde islamskih vrlo vernika. I dve zemlje koje su vrlo moćne i vrlo homogene. Yes. Jer Sjedinjene Američke Države nisu homogena država. Vi tamo imate državu koja je potpuno podeljena na dva dela sa potpuno drugačijom vizijom. I svako sebe gleda. Budućnosti, je li tako? Arapski svet i islamski svet ima vrlo jasan cilj i pravac. Isto kao i Kinezi. Isto kao i Rusi, verovatno, je li tako? Znači, tu su... A opet, s ove strane imamo zapadnu Evropu koja se tu našla u nekom nebranom grožđu, ali šta je očekivati kad vi imate jednu Nemačku kao najmoćniju silu zapadne Evrope, pod znacima navoda, koja nije nezavisna država, je li tako? To je država koja ima strane trupe na svojoj teritoriji već 70 godina. Jeste industrijski moćni, ali ko te šta pita? Pa industrijski moćni, možete vi da imate banku kakvu hoćete, ako onaj uđe sa pištoljem, nemate banke. Gotovi ste, razumijem, sila je iznad ove finansijske moći. Naravno, i vidite i po liderima tih država, gde je sad Angela Merkel? Potpuno smo zaborili da ona postoji. Pa da. A bila je navodno najmoćnija žena. Pa to je istaknuo činovnik koga mi personifikujemo kao strahovitu moć, u stvari idealizujemo. Ona nije bila tako. Mislim, ona predstavljala je moć, ali ne ona lično. Mi to povezujemo kao ona lično moć. Ma kakvi? Šta je put za našu Srbiju po vama? Najbolji put? Jer ja sam mislio, gledajte, ja sam... Kada sam otišao iz Srbije 92. godine ili 91. ono pred sam rat, hvala Bogu da sam to uradio, otišao sam u Brazil, u najlepšu zemlju na svetu, izbegao sam ovaj, sve te nesrećne godine ovde. Ja sam tada razmišljao pomalo, naravno, naivno, kao 20-godišnjak. Jao, samo da ovo sloba, da ne bude više sloba, da ne bude više jul, SPS, i Srbija će onda da živi kao normalna zemlja. Ispostavilo se da sam bio u krivu, naravno, da je sjaši Kurta uz još i Murta, posle su došli ovi, pa oni, pa i tako se sad menjaju strukture, menjaju se političari, menjaju se lideri. Pa mi smo na kraju tog lošeg perioda, u stvari sad. Mislim, Srbija, kraljevina Srbija, bez Kosova i sa autonomnom Vojvodinom, bila bi ostavljena na miru potpuno. To se dozvoljava i to je dogovor Rusa i Engleza. Ali šta Rusi traže? Rusi traže ovde da se izgradi Teslin institut, Teslin univerzitet i Teslin laboratorije, i to ovde u Vojvodini, to ćemo da zidamo ovde na Fruškoj gori. Odmah da vam kažem. Evo iz kog razloga. Što je Tesla poluga moći, planetarne moći. To je Elon Musk lepo pokazao da je tako svima, ali još nije došlo do svesti, posebno ne zapadnim ljudima i posebno ne Englezima. Englezi imaju problem što Tesla nije Englez. Oni ga zato guraju sa strane, iako on bio intimni prijatelj sa njihovom tom spiritističkom ili spiritualnom, spiritizam kao tehnika razgovora sa dušama odvojenim od tela i spiritualizam kao naučni oblik duhovnosti, sa direktno njihovim naučnicima, lični prijatelj, sa Lordom Kelvinom, sa Oliverom Lodgeom, koji je bio i rektor Glazgovskog univerziteta i pisac jedne studije o etru, i ovaj kako se zove William Crookes, koji se bavio jako spiritizmom. Sve to govorim. On je, dakle, bio direktno ovaj njihov veoma dobar prijatelj, međutim, nije Englez i Englezi to ne mogu. Ja to delom sam shvatio, rekao, bit će oni ipak sila drugog reda. Neće moći da budu sila prvog reda. Zašto? Rimska imperija mogla da bude sila prvog reda. Oni su, dakle, iz Judeje uzeli, da kažem, oni su tu bili okupatori, pa su uzeli Jevrejna Isusa Hrista radi jedinstva armije. Tamo su imali 101 religiju, to sve, svako gleda svog Boga, ne može nigde ništa da sklopiš prema tome, ajdemo Konstantinov edikt i ajdemo sad mi da imamo jednu jedinstvenu religiju hrišćanstva. I šta se desilo? Rimska imperija dan danas postoji.
To je rimski papa, on je u stvari rimski car, on se tako i oblači sa onim belim leopardovim krzmom. To je ovaj odelo rimskog cara, tako se oblačio Oktavijan Avgust, tako se Cezar oblačio. I koliko sad rimska imperija broji da kažem podanika, 1.200.000-1.300.000. A koliko je brao rimska imperija? Pa nije, to je bila mala jedna državica tu malo po Mediteranu. A odjednom ovo kaže, odakle je papa Franja? Pa on je, kaže, iz Argentine. Znači i Argentinu su osvojili. Da. Kad nisu znali ni da postoji Amerika, uzet bude rečeno. To, hoću da kažem da Srbija mora da ima neku višu svest o sebi. A to znači da shvatimo da mi nismo došli ni do nivoa plemena, a kamoli do nivoa države. A sad to sve više nije ni potrebno. Crnogorci su pleme. Oni imaju poglavicu, to je Milo, i imali su ovog Amfilohija kao vrača. Albanci isto i druge, međutim Srbi ne, mi smo rodovska zajednica. A to znači da imamo prirodni način razmišljanja, zato ne možemo da napravimo državu i zato mi to nikako ne shvatamo i ne možemo da se uklopimo uopšte u ove hiljade godina razvoja modernog društva. Ali, kad sad napravimo bajpas, pa od te rodovske zajednice skočimo u informacionu civilizaciju, zasnovanu na Teslinim patentima iz 19. veka, kao što je daljinsko upravljanje 1896. Glavni stav robotike, znači to je 19. vek. Zatim, bežični prenos signala i energije, Colorado Springs, 1899. godina, pa onda End Logic Gate i logičko kolo koje je u stvari kritično kolo u svim digitalnim sistemima, u svakom hardveru, svakog našeg laptopa, isto 1899. Znači, mi smo na nivou Teslinih patenata iz 19. veka, a ne 38 godina, on radi u 20. veku, 37.000 te dokumentacija, to je potpuno nova fizika, je u Beogradu. U Beogradu, ali to, pazite, to niti je neko, da kažem, sve proučio, niti daleko od toga objavio, niti od 9 stalno zaposlenih ima i jedan elektroinženjer zaposlen, koji to možda čita bilo kakav elektroinženjer u muzeju. Pazite, dokle to ide, to je prosto fantastično. Ali vam kažem da u stvari Rusi koji znaju, vrlo dobro znaju da ne može Rus sada da dođe i kaže ja spasavam svet. To ne može ni Francuz, ni Engle. Međutim, Srbija koja je potpuno ista kao Judeja nulte godine i Beograd. Znači, to je u stvari jedna kupleraj, užasan, korupcija najstrašnija, nema nikakvih institucija, imamo svog iroda, to je ovaj nesretni Vučić. Znači, sve potpuno možete da prekopirate iz onog perioda. Zatim, svuda su neki magovi, neke škole za, ne znam, šamanizam, za alternativna lečenja, homeopatska medicina, to imate u svakoj ulici, imate negde nešto. Znači, potpuno svest. E, odatle iz te sredine, a ko je tu? Pa Tesla, dobro jeste on američki naučnik. Još bolje što je tako. Tek to je fantastično. I onda uzimamo u stvari njega kao polugu moći, ali nam treba negde neki centar gde će to da se prirodno razvija. Znači, gde će iz celog sveta dolaziti ljudi koji su inspirisani Teslom. Znači, slobodnom energijom iz okruženja. Zatim, veštačkom inteligencijom koja treba da zameni ljudski rad, to je jedan oblik tehnološkog komunizma. Pa onda, ako treba da bude rat, ako ne možemo se oslobodimo te želje za sukobom, pa neka ratuju mašine, mi ćemo to da postavimo kao iglicu. Sve Teslini članci, ovo citiram, iz 1900 i neke godine, pri čemu on i najveći i najbolji prorok ikada. Kakav Nostradamus koji piše stihove, niko ne zna šta je rekao. Da, može da se shvati ovako. Može se shvati ovako. E, pročitajte, iz 1900 godina, Teslin članak, svetski sistem. Svetski sistem u 12 tačaka. To je ovo, to je ovo snimanje o kome mi pričamo, to je Viber kojim ja mogu da pričam s ljudima i to besplatno. I na tome insistirao da to mora biti. Zaista, odete u kafić, Wi-Fi, sednete, imate besplatan razgovor, 3 sata s Amerikom. Sve je on to predvideo 900. Precizno i tačno u koracima koji su u redosledu kako se razvijala tehnologija. To nema kako bolje. Ćemo tu našu kolektivnu svest kod nas Srba da promenimo? Sad ste mi donekle dali odgovor na to pitanje da smo mi zapravo u rodovskoj zajednici, pa da nismo još ni u plemenskoj. Izvinite, a šta je internet?
nego rodovska zajednica. Da. Koja je najveća država na svetu? Jel Kina nije, jel Indija nije? Nije, nego Facebook. Kina i Indija zajedno nemaju ljudi koliko Facebook. Znači, potpuno, to su Teslini patenti. Da. To je ta njegova civilizacija, informaciona. E, sa šta tu fali? Naučna duhovnost. Pa ajdemo mi u Srbiji da razvijemo naučnu duhovnost, napravimo bypass između Lepensko-Vinčarskog prirodnog sistema, razmišljanja, kažem, ono što sam rekao na početku, to je da genije ima um koji razmišlja kao priroda. Ok, pa Tesla je to, ajmo to spojimo sa teslijanstvom i mi smo tog trenutka u žiži razvoja civilizacije, ne što kažu ovaj u vrhu piramide, nego u zenici oka, onog u trouglu da piramide. Da, daj Bože, ja samo imam tu jedno pitanje, onako i nešto što me buni, a to je, ja, spominjali smo šumu i šumanovu rezonancu, jako volim da idem u prirodu, i planinario sam i po Austriji, po Italiji, po Americi, gde god sam živeo. Ali kad odem ovde kod nas na Frušku goru, za mene je to toliko poražavajuće da nisam nigde video toliko kesa, flaša, đubreta kao kod nas. I onda se pitam zašto je to kod nas toliko problematično da ono što je zajedničko ne čuvamo, baš nas briga. Svako kod sebe kući voli da mu je čisto, fino, da sredi, to umemo. Ali prema onome što je naše, se odnosimo bahato, pogotovo ako je to sad neka šuma i priroda koja ne pripada nikome. Ja ne smatram da su svi ti narodi koje sam naveo, gde sam sve bio u prirodi, da su oni bolji ili gori od nas. Ali zašto je to kod nas baš toliko simptomatično? Da li je odgovor na to ovo što ste rekli, da smo u toj nekoj rodovskoj zajednici i da nas baš briga za ono što je izvan tog našeg, da ga nazovemo roda i poroda? Znate, mi smo u stvari, rodovska zajednica je bila toliko prirodno inkrustrirana, znači prožeta civilizacija, da nema čak ni grobova. A nema grobova zato što su bili ostavljani u prirodi. Jer čovek nastaje iz prirode i vraća se u prirodu. Što su ne da mu gradimo nekakve tamo kuće, neke mauzoleje. To je sve bilo tako. A mi smo umeđu vremenu otrovani zapadnom civilizacijom, konzumentskom, jer nismo ostali svoji. Nismo ostali svoji iz istorijskih razloga. Jasno je, stalno su prelazile vojske, donosile neke nove kulturne obrasce, pa smo prihvatili, na primer, zapadnu muziku. Mi smo izgubili potpuno, izgubili smo onaj prirodni ton koji ide iz treperenja lišća, ide iz tišine. Pa ste u teozofiji. Helena Blavatska ima divnu knjigu Glas tišine. Šta je glas tišine? Pa to je onaj unutrašnji glas duševnog mira koji nas postavlja u prirodni odnos sa kompletnim okruženjem. To ima svaki čovek u Lepensko-Vinčanskoj kulturi. Međutim, naravno da smo mi iz svega toga izašli i sada, s obzirom na obrazovanje, na sistem školstva koji već vekovima u stvari kvari kreativnost. Ako ste vi kreativni, vi ste destruktivni za sistem i zato kreativni ljudi ne mogu da se školuju ili ako se školuju imaju veliki problem da prevaziđu one okvire u koje ih to znanje stavlja. Evo recimo Tesla nije diplomirao. A zašto Tesla nije diplomirao? Pa zato što je rekao da može da se napravi taj čuveni asinhroni motor bez četkica, a njemu je profesor rekao da to ne može, da je to u stvari neka vrsta perpetu mobila, pa je čak održao javni čas u kome ima 9 razloga zašto to ne može. Tesla se užasno razočarao. Sa šta je tu zanimljivo? Tesla u tom trenutku nije znao da napravi motor. Ili da je znao da napravi motor, to bi ovaj video pritisne dugme, radi, pa gotovo. Ne, nego 6 godina posle toga tek to njemu u parku sin. Znači, to je period inkubacije. Ali šta je on poslušao? Svoj prirodni unutrašnji glas. To je taj vinčarsko-lepenska kultura koja kaže to je istina i ti ako slediš tu istinu dobit ćeš informaciju i to je tempiran proces. Dok dođe sa mentala na astral pa preko etra, dok dođe do misli, a kasnije on to umeo da skrati. A to je ovo što sad kažem, ovaj prvi period trajao 6 godina. A kasnije je to kod njega bilo od večeri na jutro. U toku noći on je prolazio ceo taj proces i mogao je da kontroliše.
Znate šta, on ima u jednoj, ima 118 tih osnovnih patenata, preko 700 svih ostalih. E sad, u jednoj nedelji ima 17 baznih patenata. Pa to iskreno nemoguće. Da. 17 novih stvari, novih otkrića naučih u nedelji dana. Vas bi čovjek, profesore, mogao slušati satima. Naravno, bit će mi velika čast i zadovoljstvo da vam poklonim moj posljednji roman o Vuku i čovjeku. Uskoro izlazi moja nova knjiga, 18 kratkih priča, koje će čak ilustrovati moj dragi prijatelj Bojan Kiridžić, naš akademski slikar, svaku priču. Će biti jedno onako lepo izdanje, zvaće se Priče od peska. Pre nego što vam postavim posljednje pitanje, ja ću... To su da mandale se... su od peska, mandale, oni grade, mandale, onda... kao što se sve ponovo pomeša, kao oni naši zamkovi od peska koje smo gradili negde na moru kao deca. U budizmu ima žive vere. Ima žive vere u budizmu, znate, i da. Vidim da imate to shvatanje, tu liniju. Naravno, da. Imam apsolutno, ima toga i u ovom romanu. Ima do duše i u ovom romanu i seksa, droge i rock'n'rolla iz neke mladosti, ali ima i tog istočnjačkog nekog duha i neke zapravo potrage za istinom na svim stranama, bez sputavanja time gde sam rođen, zašto sam rođen, kako sam odrastao i tako dalje, nego se jednostavno otvoriti. Moj deda je bio sveštenik u Melencima, u Banatu, moj otac je bio psihijatar, on je bio tu negde između, ali veoma otvoren kao intelektualac i za učenje sa istoka, kao što su bili i Jung u krajnjoj liniji, Erich Fromm i tako dalje. Oni su svi bili veoma otvoreni za istok, pa sam i ja. U svakom slučaju, bit će mi ogromna čast da vi budete vlasnik jedna od ovih mojih knjiga. I hvala. Ogromna mi je bila čast i za mene je ovo zaista jedan nezaboravan dan i nezaboravan razgovor koji sam imao sa vama. I ja vam se zahvaljujem na tome. Želeo bih još za kraj samo da vas pitam šta biste ljudima koji su nas evo gledali ovih sati i poslušali poručili, kako da žive bolje, lakše, kako da tu neku muku i napetost koju ljudi danas osjećaju, barem malo sebi olakšaju? Prvo da prestanu sebe da shvataju ozbiljno. Zašto? Zato što mi gotovo nikakvo znanje nemamo o sebi. Tačno. To će im već olakšati taj dan, šta god da se desi, da su potpuno otvoreni i da ako je nešto nepovoljno ne reaguju. Samo odsustvo reakcije pretvara nešto što nije dobro u nešto što je automatski dobro, zato što Absolutno. Nema, razumete? I to su neke proste, neke proste instrukcije za ovaj svakodnevni život, a onda će i sami da nauče kako da psihički menjaju fizičke posledice okolnih akcija i svoju reakciju da uvek svedu na kompenzaciju. Dakle, ima akcija, ima reakcija, a moja reakcija ne smije da bude preterana, ne smije da bude ni podcenjena, nego tako da pravi nulu sa spoljnom akcijom. Mnogo je lakši tako život, a vidjet ćete, i onda će duh sam preko duše da se spusti na telo i bit će zdraviji. Da. A to ne znači da će biti i fizički besmrtni, jer smrt je jedna transformacija oslobođenja koja nam garantuje Bog i priroda. To je oslobođenje. Tačno. Dragi prijatelji, svi koji slušate i gledate Radin Ronin podcast, hvala vam na pažnju. Bio je ovo naš divni profesor Velja Abramović. Apsolutno sam uživao u razgovoru sa njim i nadam se da ćemo ga ponoviti, jer toliko je tema o kojima bih želeo sa njim da razgovaram, a verujem i vi da ih poslušate. Hvala vam što pratite Radin Ronin kanal. Hvala, dragi profesore. Hvala vama. I zahvaljujem vam se na poseti i na vremenu koje ste izdvojili. Hvala. Pozdrav svima.